Pozdrav za dve legende iz Kragujevca. Imam 23 godine, redovno vas pratim, naročito uveče pred spavanje. Sve pohvali, samo tako nastavite. Pozdrav za tebe. Imam jedno pitanje, šta gospodin Miroju misli o rasi pasa Rottweiler? I sam ga imam uskoro puli 9 godina, on mi je bukvalno najbolji prijatelj. Pozdrav još jednom i nadam se da ćete pročitati pitanje. Puno bi mi značilo. Pa vidi, ja se ne razumem u nešto mnogo u kerove. Mislim da Miša Vacić ima Rottweilera, jedno sam vidio njegovog kera, i ker je ovako, stvarno, jeste veliki ker, ali ovako dobroćudan i dobar, i sve zavisi kako ti kera istreniraš, razumiješ. Tako da mislim da su ženke bolje mirniji za kuće ovako nego mužjaci. Mužjaci su ovako divlji, svih vrsta pasa, koliko je meni poznato. Tako da nemam iskustva sa Rottweilerom i ne znam kakvi su to kerovi, ne mogu da pričam. Znam da ove kerove koje ja imam bordošku dogu, odnosno srpsku dogu i imam haskija, imam ženke, one su mirni. Znači, ne laju, nezgodni su kad vide nekog na kapi koga ne poznaju. Mislim, srpska doga je najpametniji ker, koliko ja znam. Tako za Rottweilera ne znam. Ako ti je dobar, ako je miran, ako se ne doziva sa drugim kerovima, ne laje, ne pravi buku. Ovaj ker od Miše Vacić izgleda jako fino, ne laje, dobar ker, čini mi se. A nisam stručan. Moraš da pitaš nekog kinologa.